Ako imate Netflix, onda sigurno znate za najnoviju seriju koja je postala ultra mega popularna, u pitanju je serija Wednesday. Danas sam, ljudi moji, ja odlučio da igram nekoliko igrica ili da isprobam nekoliko aplikacija koje su na temu baš ove serije. Naravno, pre nego što počnemo, lajkujte video kao i uvek, a mi idemo sa prvom Wednesday aplikacijom, igricom, ne znam što će biti. Ok, ljudi moji, prva aplikacija se zove Wednesday Dance. Znači, ljudi moji, ja iskreno nisam gledao Wednesday, tako da ne znam većinu stvari ove igrici, to jest na igrici seriji, ali mislim da se ova mala zove Wednesday, jel da? Ispravite me ako ne, ali uglavnom sada, ljudi moji, ovde imate bukvalno plesove iz serije. Tako da ja mislim da su ovo plesovi iz serije, iskreno nisam gledao seriju, tako da ne znam. Ok, ovo sigurno nije ples iz serije, ovaj ples mi je poznat, bukvalno. Znači, ovdje imate kao različite ove plesove i kao, ne znam tačno koja je poenta ove aplikacije, zašto ovo postoji, ali da, ajde sad šest, ajde, šta se dešava, ajde, evo. Ovo je jako čudno, iskreno ja stvarno nikad nisam gledao Wednesday, tako da nemam pojma zašto uopšte postoji aplikacija Wednesday Dance. Ali da, ajde da isprobamo sve danceve, vidite. Wow, kako je ovo. Da, nemam pojma, ljudi moji, zašto ovo postoji, niti ništa. Ali dobro, ovo je bilo jako čudno za mene. Ali idemo, ljudi moji, sada da vidimo da li ću, ljudi moji, uspjeti da uradim Wednesday quiz. Znači ovako, idemo prvo na lucky quiz. Ajde lucky. Quiz 1, ajde ovako. Da vidimo gdje je došla inspiracija za ime Wednesday. Ovako, pa počela je kao šala. Jel da? Jel jeste? Nije. Onda je sigurno, ona je rođena tog dana, jel da? Nije. Onda pop culture reference. Nije. Ok, čekajte, onda je nursery rhyme. Dobro, eto. Znači, ljudi moji, ja sada bukvalno ovako saznajem nešto o seriji, a nemam pojma ništa. Tako da, ajde da vidimo ovako. Koje insekte voli Wednesday? Paukove, bubašvabe, pčele ili mrave? Wednesday, paukove. Da. Ok, dobro. Za koje specijalne moći se nagađa da Wednesday ima? Može da leti, ima vizije, može da vrati vreme ili može da zaustavi vreme. Mislim da ovo, psychic visions, to jeste. Ok. Kako se zove njen otac, otac od Wednesday? Thomas Gomez, Puglesil ili Ster? Ha, otac. Wednesday Gomez. Jeste! Ja nisam gledao seriju, ljudi moji, ali pogađam samo tako, da idemo. Gde Wednesday ide u školu? Housley, Hogwarts, Glimzeri ili Novreme? Glimzeri, nije. Housley, nije. Nevermore. Ok. Koje je poznato porodično ime? The Weds Family... Adams Family, vidio sam ovu rečenicu, tako da Adams Family, da. Vidio sam, ljudi moji, svi nešto kažu Adams Family, tako da to sam znao tako. Da vidimo dalje. Koju je životinju Wednesday spasila, to jest bacila, to jest ne bacila, nego kao stavila u bazen? Zlatnu ribicu. Nije. Marš. Ok, znači nije zlatna ribica, onda je pirana. Pirana. Ok, dobro, da vidimo dalje. Koje vrste ne viđamo u Nevermore? Znači ovo je serija ovim kao, vidite, vukodlacima, vile i to. Znači, koju vrstu ne viđamo? Vukodlake, vile, sirene ili gorgons? Sirene. Ne. Vile. Ok, dobro. Šta je principal Larissa? Ona je werewolf. Nije. Ona je shapeshifter. Okej. Šta je ting? Ruka! Ruka, zato što sam vidio na TikToku da ima, da ljudi moji ima kao... ima kao ruka na glavi, ovako stoji filter. Tako da... Okej.
To sam rešio. Ajde sada da pogađamo, ljudi, moje likove. Ajde ovako. Kako se ona zove? Ne znam, ne znam, neću da pokušavam, ne znam. Ajde da vidimo quiz 2. Ovo je kao malo teže, ovako. Koje životinje je Wednesday imala? Škorpije. Okej. Okay. Ko nije deo familije Adams? Gomez. Ne. Enid. Dobro. Ne, Gomez je brate otac. Bože mi sačuvaj. Šta Puglesi koristi kao fishing bait? He doesn't use bait. A grenade. Ko glumi Wednesday u seriji na Netflixu? Kristina Ricci. Kako to mogu da znam? Jenna. Jenna, okej, okay, Jenna. Koju boju kose ima Enid? Roze i plava, zeleno... red i green. Purple and pink. Green and pink. Okej, okay, ne bih to. Ajde, idemo na teško, ljudi moji. Ajde ovako. Which of the actresses has not portrayed Wednesday in film or television? Ne znam, ne znam, ne znam. Okej, okay, ono je bilo teško, tako da, ljudi moji, sada ćemo da uradimo kviz koji kaže koji si lik iz Wednesday. Tako da ovako, izaberi životinju, pas, spider ili fish, pas. Da vidimo, koja ti je omiljeno godišnje doba? Winter, winter. It's Friday night, what are your plans? Znači, petak uvečer, koji su mi planovi? Ostaću kući da čitam, da. Omiljena boja, black or white, yellow or pink, blue or green, I can't choose, I like all colors. Blue or green, omiljena boja mi je plava. Video si da je neko pao dok je hodo, šta ćeš uraditi? Go up to them and help them up, glance and walk past. Pomoći ću im naravno. Poslednje, možeš izabereš gde god želiš da odeš na odmor. Gde ćeš otići? Ovako, Hawaii, Evropa ili USA? Hawaii. Ja sam Enid Sinclair. Enid Sinclair, ovako, znači ti si veoma zabavna i osjećajna osoba. Uvek imaš vremena da pomogneš nekome kome pomoć treba, imaš puno prijatelja i jako si popularan u školi ili na poslu. Uuu, Enid. E, Enid nije član Adams familije, zar ne? Da, tako da Enid, ja sam mislio da je Enid muško, u stvari to je žensko. Okej, ja to nisam, ljudi moji, znao, ali eto, ja sam Enid Sinclair. Enid Sinclair. Tako da, pa dobro, okej, okay, valjda se podudaramo. Mislim, po tome što ja vidim, eto, kao podudaramo se, ali iskreno, nisam, ljudi moji, gledao Wednesday, tako da ne mogu sad baš kao da ljudi moji, pogađam. Moji, eto, to su bile neke aplikacije u vezi Wednesday serije. Iskreno, naučio sam neke stvari o seriji sam naučio, na primjer, naučio sam to da Wednesday ima oca koji se zove Gomez, da je stavila piranu u bazen, i također šta još, da Enid nije član Adams familije, naučio sam, šta sam još naučio, naučio sam... da je najpopularnija familija Adams. Naučio sam da... to je to. Toga se sećam. Tako da naučio sam, ljudi moji, nešto. Tako da pišite u komentarima da li vi pratite ovu seriju, da li vam se sviđa. E, da! Naučio sam da takođe u školi nema uopšte... ne, zaboravio sam koga nema. Nebitno. Uglavnom, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svi obavezno ga lajkujte, pišite mi u komentarima da li vi gledate seriju Wednesday, koji vam je omiljeni lik. I da, to bi bilo to, ljudi moji, od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu. Ćao!